30 godina je bilo potrebno da sportski centar Morača u Podgorici ponovo otvori vrata za ljubitelje muzike, a obnovljena koncertna sezona otpočeta je spektaklom Dragane Mirković pred prepunom dvoranom. Interesovanje za nastup regionalne muzičke zvijezde bilo je toliko da su tokom čitavog dana ljudi iz cijele Crne Gore dolazili u grad, a publika je Draganu nagradila ovacijama prilikom izlaska na scenu. Koncertom u Podgorici nastavljena je turneja Do posljednjeg daha, kojom Dragana obilježava 4 decenije karijere, a i ovaj koncert bio je u znaku humanosti jer je zaradu namijenila fondaciji Budi human. Vama je pripala ta čast da otvorite koncertnu sezonu u sportskom centru Morača, pa da li imponuje i koliko? Da vam kažem iskreno, jeste čast i jako mi imponuje, zato što se stvarno osjećam počastvovanom, jer jednostavno mislim da nisu tek tako birali, imam takav osjećaj, dozvolite mi da imam takav osjećaj. Stvarno se mnogo, mnogo radujem. Prvo, radujem se koncertu, da se razumemo, radujem se druženju sa svojom publikom, radujem se zato što proslavljam na najljepši mogući način jubilej 40 godina karijere. Radujem se zato što je ovo najveća na Balkanu humanitarna akcija koja postoji. To me čak najviše raduje. Na neki način sam čak iskoristila ovaj moj jubilej da pokrenem tu akciju iz jedne najjednostavnije želje, volje, potrebe da ulepšam nekome život, da omogućim lečenje nekome, zavisi šta je kome, gde je potrebno, u kom delu regiona. To je vezano za čitav region, za Balkan, znači gde god budem bila, gde je moja publika, osjećam da želim da jednostavno i na ovaj način trebam da zahvalim publici na svih ovih 40 godina, ne samo pesmama, ne samo time što se stvarno maksimalno trudim da koncerti budu jako dobri, jako puni sadržaja na koje možda niste navikli u zadnje vreme. Obično ono, ljudi dođu, otpevaju i to je to, ali ja sam uvek volela, sećate se i onih mojih ranijih koncerata, ja sam uvek volela da tu ima i dopunskog sadržaja, igrača, led ekrana koji imaju neku priču iza, koji nisu samo moj lik na njima i tako dalje. Stvarno se maksimalno trudim da ispoštujem publiku, to je jedna stvar, ali humanost i ova stvarno, mislim, prosto moram i ja čak da potvrdim da je najveća humanitarna akcija na Balkanu, za mene lično kao osobu je na prvom mestu. Dragana, zbog čega baš Budi human u Crnoj Gori i možemo li znati koliki je novac u pitanju? Pa ja sam se raspitala, priznajem, svuda gde sam, u kom delu naše bivše zemlje ili već kako, ja se raspitam koja je to humanitarna organizacija koja se stvarno onako na jedan jako lep i kvalitetan način bavi posebno decom. Znači, za mene su deca na prvom mestu i kad je gradnja kuće u pitanju, tu uvijek biram porodice sa više dece, znači 4, 5, koji stvarno su u jako, jako lošim uslovima. Tako da Budi human, koliko sam ja primetila, jer sam vrlo često objavljivala na Instagramu kod sebe na storiju apel da se šalju SMS poruke i da se skuplja novac, primetila sam da je Budi human u Crnoj Gori prosto najzastupljenija i nekako najveća, da. I onda sam se odlučila da to bude Budi human i 100% sam u pravu, zna da sam u pravu. Tako da sa ovog koncerta, ali ne sa koncerta, ja opet moram da ponovim po ko zna koji put. Vi morate da znate da moja turneja je turneja koju drugi ljudi organizuju, ne organizujem je ja. Niko ne učestvuje od mojih organizatora u humanitarnom delu koncerta. Čak ja, na primer, to što bih trebala da zaradim, ja ulažem u te troškove da bi taj koncert izgledao tako kako treba da izgleda, po mom mišljenju. Tako da ja novac koji doniram, doniram bukvalno svoj lični novac iz svog ličnog džepa. To odmah da se razumemo. Pritom nisam želela da bude da ja pevam i sakupljam novac da bih dala u humanitarne svrhe. Ja pevam zbog jubileja, zbog publike.
a novac svoj dajem, znači, zato što ja to od srca želim i zato što želim da pomognem ljudima kojima je to potrebno. Tako da večeras Budi human dobit će 10.000 evra, a svaki drugi koncert koji bude bio u Crnoj Gori, znači koncert, govorimo o koncertu, takođe će biti uplaćeno po 10.000 evra. Još ako, ja sam rekla ljudima iz humanitarne organizacije, još ako se pronađu neki divni ljudi koji imaju uspešne firme, koji su raspoloženi da kroz moju turneju reklamiraju sebe, odnosno svoje firme, rado ću ih prihvatiti, sve ću učiniti da budu ispoštovani maksimalno na mojim koncertima i uputiti ih direktno na humanitarnu organizaciju, jer ne želim da učestvujem u tome, znači meni novac od sponzora ne treba, prosto svako ko je raspoložen od sponzora, dočekujem širokih ruku i prosleđujem humanitarnoj organizaciji, jer svaka pomoć je apsolutno potrebna. I evo nas ovako u Podgorici, Goga Sekulić, možemo slobodno reći na domaćem terenu. Može, može, poklon dodir ne može. A da li večeras piće može ili ne može? Krevet? Krevet ne može, piće naravno može. Piće ili, a zbog čega Gogo ne može? Pa to je Marina pisala. Ne znam. Ovako? Zbog čega ne može, da pa kažem? Pa da bude devojka ne dodirlja poklon, dodir ne može. Niko, evo, ja ću te... Ja? Gogo, danas uglavnom pjevačice sve stide, da kažemo, kada ih neko takne. Da li one glume ili... Kako, da li? Glume ili... Uopšte? Kada ih muškarac dodine ili kao... Pa glume, sve se foliraju. Te što trepću su najopasnije. A ko su te, Goga? Ja, pa ti to bolje znaš od mene. Gogo, moram da ti kažem, nakon 30 godina se otvara sportski centar Morača. Dragana Mirković nastupa, specijalna, da kažemo, tajanstvena gošća. Goga Sekulić, tajanstvena. Moram da kažem da mi je drago i velika čast kada sam dobila poziv od Dragane i njenog tima. Mnogo poštujem i cenim njen rad i privatno je mnogo volim, jedna divna žena, divna majka sa jednom velikom karijerom. Da li je teško bilo izabrati pjesme za večeras kada je Crna Gora u pitanju? Pa nije, ja u principu imam, da kažemo, dosta dobrih hitova, 15-20, da ne bi pogrešila, ali 3-4 hita Sigurica sam odabrala i jednu omiljenu moju Draganinu pesmu. Jel tako, ti hitovi su Sigurica i u Srbiji, i Crnoj Gori, i Bosni? Svuda, u Hrvatskoj, svuda. Možemo li da čujemo malo neke? Pa eto, Seksi biznismen, može, može, već smo rekli. Onda ovako da čujemo. Nisam ti ja noća. Nisam ti ja noća žena, nije ovo krevet njen, ja sam tvoja živa lutka, ti moj seksi biznismen. Opa, Gogice, pa da li ima u tvojom životu sada seksi biznismena? Pa ima dosta udvarača i seksi biznismena, ali još uvek nisam odlučila, ne bih htela da žurim i nema potrebe. Kakve kriterije mora da... Evo ga se... Goga najavila novi album. Jesam. Jeste. E tu nam je Dražen Damjanović. Dražen Damjanović. Koji je uradio... Naš najpoznatiji crnogorski tekst. Da, moram da kažem da smo ušli u novu godinu Dražene 2024. predivno sa prelepom baladom. Radili su Dražen i Kobac nova godina. Opa. I tek se nešto krčka, radimo brže ritmove za moj novi album. Krčkamo nove ritmove, pogađamo nove nastupe za ljeto u Crnoj Gori. Pa bio bi red, vala, jel? Ja odavde. Ovo da mi kažeš, prije si pomenula te neke klanove, klanove menadžera i pjevača, da drugi ne mogu doći do termina. Samo to malo sad nam objasniš. Ne, vidi, ne da neko ne da nekom termin, nego prosto imaju neke producente, oni bukiraju, neko ima 5 pjevača, neko 3, neko 7 i onda, na primjer, sad ću da lupim, neko hoće Acu Lukasa, onda, na primjer, menadžer kaže, moraš uzmeš 5 ovih da bi dobio Acu Lukasa. 5 tih malih sporednih, jel tako? Sporednih nekih igrača i onda do gazda poređa sve te sporedne. Ovi drugi samostalni. Da dobije mega zvezdu, nema termina. Koliko? Meni je to, izvinite, toliko postalo smešno posle 25 godina karijere da Da, zabavljam se ovako. Zbog čega ti nisi dio ničije klana? Pa ja poštujem svakoga, ne želim da budem deo ničije klana, ja sam za sebe.
klan. A da li su ti se nudili, da kažemo, ti... Pa ne, ja te sve ljude znam i poštujem, i moje kolege, i šalu sad na stranu, sa svima sam u jako dobrim odnosima, nikom ne ulazim u teren, niko ne ulazi meni u teren i tako je najbolje. I Gogo, možemo samo da kažemo, toplo ljeto je kada je strada u pitanju, je li tako? Toplo ljeto je pred nama. Toplo ljeto, pa bila je, boga mi, topla zima. Ja i sin smo bili u Dubaju i slavila sam moj rođendan sa njim. Bilo nam je zaista toplo u februaru i evo moram da ubrzam saradnike zaista da mi urade novi album gde će biti dobrih ritmova, hitova, neću ništa napred da pričam i pored, ja svake godine najviše radim Hrvatsku i Hercegovinu i imam zaista dosta poziva za Crnu Goru moju. I samo moramo kratko da prokomentaršemo razvod Harisa Džinovića i Meline. Ja reku moj. Ne, ne. Samo kratko to kako bi... Pa šta ćeš ljudi... Ništa novo, pa svi se živi razvode, vidi, ne znam. A šta treba da prokomentariš? Haris kaže kao da je to polupoznata gospođica. Nije tako nekada mislio. Šta to znači? Pa, eto, ti to protumačiš. Ja stvarno ne znam, Harisa jako poštujem, on je odličan pevač i legenda, a njegovu suprugu samo znam iz medije i možda sam je par puta videla na nekom dešavanju da bi mogla da komentarišem, baš mi nije poznat njihov odnos. Ne krećem se u tim krugovima. Dobro, Gogo, onda večeras da očekujemo najbolju žurku, ali tako u Podgorici? Najbolja žurka, čula sam da je Dragana Mirković rasprodala sve karte, jer ja sam čak tražila za neke moje prijatelje sve puno ljudi i jedva čekam taj spektakl večeras u Sportskom centru Morača. Onda neka Morača gori uz Gogu Sekulić. Neka Morača gori i Pink televizija. Već 20 godina najgledanija televizija u Crnoj Gori. Hvala puno, Gogice. Ćao. Ćao. Evo, nakon 30 godina Sportski centar Morača ponovo otvara svoja vrata, a prvi koji večeras nastupa jeste DJ Luka. Luka, kako si, što radiš? Hvala Bože što si me ovako predstavio. Evo, ništa, hvala, u Podgorici večeras spremamo se da otvorimo Moraču. Evo, po prvi put nakon 30 godina večeras sprema najveći koncert u Crnoj Gori, zapravo jeste u Podgorici. S nama je na čas, evo ću reći večeras, Dragana Mirković, velika zvijezda. Čast mi je velika i prvo želim da se zahvalim organizatorima na pozivu koji su mi stupili mjesto i pozvali me da radim naravno pred takvom zvijezdom kakva je Dragana Mirković. Čuo sam večeras, trebalo bi od 7.500 do 8.000 ljudi da bude prisutno. Velika odgovornost je na meni, jeste jer sam prvi otvaram podijum, pa zatim idu pjevači poznate ličnosti Dragane i naravno Goga je pred grupa. Zapravo ti otvaraš, jel tako? Na kraju je sve spalo na mene. Sve spalo na mene, taj prvi dah publika, ulazak publike, ali eto, izgurat ćemo i to. Naravno, radio sam već sa poznatim zvijezdama u mom rodnom gradu, Nikšiću, dolazili su Event Exclusive Center, tu sam bio sa Slobom Radanovićem, Tejan Tajerović, Natašom Bekvalec i mnogo drugim pjevačima i pjevačicama. Tu sam se isto pronašao dobro, ali ovo je već čeras, tek bum. Jel tako, 7.000 ljudi, ti si znači prvi otvaraš? Taj, ja prvi, da kažemo, tako ja prvi. I da mi kažeš, ima li treme? Nema, naravno, nema. Kako liječiš tremu? Aj sad, to je tajna, tajna. Generalno, kako si zadovoljan DJing scenom u Crnoj Gori? Super, ja sam baš prezadovoljen. Mislim da sam u vrhu što se tiče sa predgrupama. Mislim da sam warm-up izvođač pred najvećim zvijezdama i to osjećam se super fantastično. Čekamo ovu noć da izgrmimo. Da li danas zapravo svako može biti DJ? Teško je, pa teško, iskreno teško, to su velika odricanja, pa jedan treba čovjek da bude spreman psihički, tu je psiha najveća, ljudi, treba znati tačno držati atmosferu, podići atmosferu, spuštiti atmosferu, treba čovjek da je muzikalan, da ima nešto da u sebi posjeduje, baš ne može svako, ne može se samo izaći i puštati muzike i gledaš ljudi i to je to, većina i sprema hitove od kuće i to, ali to nikad još u životu nisam uradio, pa neću ni sad, sve ide uz ritam srca publike i ja tamo prenosim svoju energiju. Ali puno je DJ-eva. Puno jeste DJ-eva. Bog čega? I ko njih plaća zapravo? E pa to vam ja već ne bi znao. Jeste, scena je stvarno u Crnoj Gori puno DJ-eva, ali ima i nas, razlikujemo se u kvalitetu i u cijeni. Ima stvarno početnika, ima naš malo većih profesionalaca, ali sve u svemu dobro je.
nikome Crna Gora neće usporiti da radi posao i biti DJ. Neki žele da ima gazda koji žele da uštede na DJ-eve, ali ima i neki što nije im žao ni da plate na skuplje. To smo mi da podignemo tu seru i da... Cijenu držiš, jel? Ja cijenu nikad ne obaram, samo može da raste. Da, i da mi kažeš, da li su zapravo žene tvoja glavna publika? A Bogom i većinom jesu. Nema bez ljepšeg pola ništa, moj Božo. Jel tako? Tako je. One zbog njih dolaze i muškarci, jel tako? Jeste. Kad je klub pun žena... Ima i muškaraca, naravno. I što onda DJ Luka radi? Diže. Imamo metanje. Sve to... Nešto. Flertuje, jel tako? Flertuje. Playboy. I tvoji neki fanovi za naredni period? Pa ima ih iskreno. Ima mnogo fanova i podrške od mnogih drugara, prijatelja. Uglavnom dobro, idemo, težimo ka vrhu. Možda neki autorski projekat? Trebalo bi, uskoro. Radi se i na tome, ali ne bih sad nešto o tome više da pričam. Veliki spektakl večeras u Podgorici, nakon 30 godina Sportski centar Morača otvara svoja vrata, puno se pričalo, pisalo, nagađalo i mediji iz regiona, a glavni krivac je večeras sa nama, Dražen Damjanović. Dražene, svi se pitaju odakle baš Dražen, organizator prvog velikog koncerta. Pa da čujemo. Pa ne znam zašto se ljudi pitaju kad se to od mene očekivalo. Dražen Damjanović je organizovao i Montefol, koji je najveća organizacija pojedinačna u Crnoj Gori. Svi znate da sam punio dvorane i ostajalo po 10.000 ljudi napolju, pa ne znam otkud takva pitanja. Pa dobro, pitaj se. Pa nek se pitaju, dobro je dok se pitaju, onog momenta kad prestanu da se pitaju, ja ću da se zapitam. Nikada Montefolk nisam napravio u Podgorici, htio sam ove godine, gađao sam da to bude 8. maj, međutim Dragana je tada u Zagrebu posle koncerta, bez njega svakako nisam htio praviti. I onda sam odlučio da upravo ja sa Draganom Mirković kao jednom od najvećih balkanskih zvijezdi otvorim dvoranu. Vrata svoje kuće otvaram ja, pa onda nek ulazi kogod hoće. Da li kažeš kako si zadovoljan organizacijom? Pa, s obzirom da je za sve bilo... Sve je popunjeno, to znam. Tako je, da je za sve trebalo više vremena, ja sam ga imao malo. Nisam ni jednog sekunda sumnjao da dvorana neće biti krcata. I zato sam se odlučio za kratko vrijeme, pun gaz, puna dvorana. Dragana spremna kao nikada. Došla je ovdje, evo ekskluziva, došla je sa svojom djecom da posjeti Crnu Goru, što mi je posebno i drago, to samo govori o mojem i njenom prijateljstvu i to je svakako i odgovor zašto vrata dvorane otvaram sa Draganom Mirković. Ti, možemo slobodno reći, pokrećeš jednu potpuno novu eru zabave u Crnoj Gori posle 30 godina. Pa, red je više. Ja tako? 30 godina. Zbog čega se tolika pauza napravila? Pa ne znam, to svi se pitaju. Pa to. Tu su koncerti i u Beogradu, i u Zagrebu, i u Sarajevu. Što je bilo sa Crnom Gorom svo ovo vrijeme? Ja stvarno taj odgovor ne znam. 30 godina dvorana Morača nije bila otvorena za muzičke događaje. Ja sam svoju prvu pjesmu napisao 97. Ona je već bila zatvorena za muziku. Tako je. Ti si tada zatvorio, večeras i otvaraš. Znači, sanjao sam ovaj dan, ovu noć i večeras svoj san ostvarujem. Jel tako? Tako je. Koji su neki planovi za naredni period? Pa bit će koncerata još uvijek. Planiram naravno da ne stanem na ovom. Ovo je samo prvi. Dovodit ću svakako najveće regionalne zvijezde iz folk i pop muzike i jedna ekskluziva. Postao sam i menadžer Dragane Mirković, tako da ću se baviti itekako i njenom karijerom. Znači, od oktobra očekujemo Zdravka Čolića, Merlina ili nekog od njih, je li tako? Već si počeo da otkrivaš ekskluzivu, u pravu si. Onda večeras najbolja žurka se nastavlja u Sportskom centru Morača. Šta publika da očekuje za kraj? Publika da očekuje neviđen spektakl, da se vrati malo koncertna kultura u Crnoj Gori koju je neko ubio 95. Evo da je vaskrsnemo, noćas će biti ludilo, a vjerujem da će brojne ekipe
sve to zabilježiti i da će ljudi da vide u kakvoj su zabludi živjeli punih 30 godina. Eto, tu je doktor dao živi, jel tako? Tako je. Tu ne kulturu koju ti... Tako je, emancipacija.